Još jednom dobar dan. Clark Studio, firma koja se bavi grafičkim web dizajnom, računarskim programiranjem, razvojem aplikacija. Danas ću vam predstaviti aplikaciju sa kojom radimo zadnjih par meseci. Trenutno je u razvoju i, da kažem, ima još malo vremena da završimo. Da bi skratio jednostavno vreme to prezentovanje, da vam se telefoni ne ugase, molim vas samo okrenite katalog, prvu stranu kataloga. Tu sam u kratkim crtama generalno opisao šta je ta aplikacija i to ćemo da skratimo isto vreme, pa možete da okrenete prvu stranu, to je prvi primer pokazivanja. Ne znam, da se desilo nešto kod vas? Imate markere sa leve strane, krugove. Je se desilo nešto kod vas na telefonu? To je. Tako je, to je proširena stvarnost ili augmented reality. Udaljite malo, samo slobodno udaljite više. Probajte sad levom rukom da okrećete katalog, da vidite šta se dešava. Okrećite katalog, slobodno. Da. Fizički ovako, rotirajte ga. Se desilo nešto? Da, to je primer, ne znam sad, vi ste kod robota već, to je primer robotike, odnosno pokazivanje kako aplikacija može da pomogne nekom razvojnom timu koji se bavi robotikom. Generalno da razvije proizvod bez da fizički napravi uređaj. Na sledećoj strani već imate znak dijamanta koji simbolizuje nakit. Imate prsten koji možete da zoomirate, možete da priđete, možete da pogledate prsten sa svih strana, u svim osama. Ne znam, ili dalje funkcioniše kod vas? Da. Odlično. To je, znači, generalno tako, evo da, i ovdje vidim. Taj prsten generalno, odnosno sve ti simboli pokazuju generalno predstavljanje neke, odnosno predstavljanje proizvoda neke kompanije. U ovom slučaju, vi ste sad kod Aikosa, nama fascinantan brend zbog razvoja, generalno poredimo aplikaciju sa razvojem Aikosa, pa smo, eto, i to uradili. Znači, još jednom da ponovim, to što gledate, to je proširena stvarnost ili augmented reality. To je nešto slično virtual reality, samo što se u ovom slučaju odvija bez onih naočara, radite direktno sa telefonom.